potonjoj svečanoj sednici Skupštine grada dodeljene su i nagrade zaslužnim građanima i udruženjima za 2021. godinu i siguran sam da je jedna od tih nagrada otišla svakako u prave ruke, to je udruženje Zavičajno bratstvo Mali korak. Dobili su nagradu za očuvanje tradicije Valjeva i valjevskog kraja. Mali korak dugo postoji, nekako vreme brzo prolazi, ali kao da je juče osnovano i zaista su dosta učinili kako bi, da tako kažemo, promovisali i svoje selo i svoj kraj, ali svakako i Valjevo. Gospodin Vojimir Ašković je gost jutarnjeg programa. Jedan je od ljudi koji učestvuje i vodi čitavo to udruženje, ali nije svakako jedini. Međutim, Vojislave, dobar dan i dobrodošli. Vi ste eksponent bar za ovo jutro. Svako drugi je mogao da dođe. Svakako sam siguran da ima šta da kaže, da se kaže ovom udruženju. Čestitam na nagradi najpre. Zahvaljujem. Pa dobro ste rekli, danas sam ja tu, ali mogao je biti i bilo ko drugi iz udruženja. Udruženje je osnovano davne 1996. godine sa ciljem očuvanja tradicija valjevskog kraja i samog sela. Osnovano je na inicijativu i prvenstveno su ga tada činili ljudi koji su rođeni u Ogađenovcu, a žive manje više svuda po svetu, znači po raznim gradovima i tako. Zato se zovete Zavičajno bratstvo, je tako? Zato se zove Zavičajno bratstvo, jer je cilj bio da se okupe ti ljudi koji su rodom iz Ogađenovca, koji su taj svoj prvi mali korak napravili u Ogađenovcu, tako je došlo do imena Mali korak, znači kada su se rodili. Naravno, prihvaćeno je od dosta ljudi, odmah su se povezali, javili i tako je krenulo udruženje. Udruženje je već 1997. godine rešilo da obnovi Tucijadu. Inače, znači nije Tucijada u Ogađenovcu počela od nas, Tucijada je počela kod Kisele vode. Ogađenovac je selo koje ima izvor kisele vode, počela kod kisele vode početkom 20. veka, 1900 i neke godine. To je do duše tada počelo spontano, onako ne kao takmičenje, jer je bio Vaskrs, ljudi su se okupljali, onda naravno na Vaskrs svako ponese jaje i tako je to krenulo. Međutim, vremenom je to zamrlo, jel tako, imali smo i nekakve druge sisteme vlasti i tako, i onda smo došli na tu ideju da se to obnovi. Tada je to malo izgledalo neobično i čudno, ali evo, Tucijada je zaživela i zaista je masovna, održava se svake godine, broj učesnika raste, zadnje dve godine zbog ove epidemije i pandemije korone, nije održana u punom formatu, da tako kažemo, već je održana prošle godine onako u nekom skraćenom obliku, posle liturgije jutarnje, posle službe smo održali 24. a onda u redovnom terminu i 25. Tucijadu, čisto da ne prekidamo tradiciju, da se ne prekine, jer to je bila viša sila. Ove godine naravno očekujemo da to ponovo bude Doći ćemo i do samog dana, dakle, najavit ćemo tu manifestaciju, svakako pokušavamo i da dođemo, čini mi se da smo na svaku i dolazili gore, naša ekipa, da smo snimali to, ali kad ste rekli kada je to prvi put krenulo, pa vi ste zapravo sa tom Tucijadom krenuli pre od, da prostite, Mokrina. Pa oni kako oni broje, nismo pre. Kako oni broje, a kako mi brojimo? Tako da oni se smatraju prvom, bar tako su uspeli da se nametnu. Mi smo jedne godine išli u Mokrin da s njima se vidimo. Imali smo neke ideje, ali nije to zaživelo da organizujemo, da kažem, još jedno takmičenje. Međusobno mi i oni da vidimo ko je bolji. Međutim, oni to nešto u osnovi su prihvatili, ali u samoj realizaciji tehnički nije odrađeno. To je bilo neposredno pre korone one godine, pa posle je sve to prekinuto i dalje nismo imali kontakte.
Inače, udruženje je dalje kroz svoje aktivnosti već 99. osnovalo fudbalski klub. Tako da, eto, selo ima i fudbalski klub koji se takmiči. Naravno, nije to neki od jačih klubova, ali bitno je da klub postoji, da se opet tu okuplja, da kažem, i jedan broj mladi koji se takmiču i jedan broj ljudi koji dolaze da to prate i gledaju. I dalje redom. Znači, aktivnost udruženja nije prestajala, da tako kažem. Pa smo, sad ima dosta manifestacija, možda neću svaku godinu pogoditi. 2007. U Jautini je obnovljeno jedno izvorište i pokrenuta je manifestacija Ilindanski dani Točak, jer izvorište nosi naziv Točak, gde, znači, prvo je jednostavno obnovljeno to izvorište koje je bilo zaraslo i tako dalje, i tu se zaista sada okuplja za dan manifestacije opet jedan veliki broj ljudi, a činjenica je da je to obnovljeno izvorište omogućava, jer zaista ima dosta vode, omogućava da narod preko cele godine, odnosno leti kada bude manjak vode, da tu dolazi, jel tako, sa posudama i obezbeđuje vodu. I obezbeđuje sebi vodu ako nema dovoljno u svom gazdinstvu. I tako. Dobro, ima zaista dosta stvari koje je udruženje uradilo i mene, ja sam uvek zadovoljan zbog toga što, znate kako se kaže, dva Srbina, tri partije. Teško je nekako napraviti neki kokus i neki dogovor da se svi ljudi okupe. Uvek ima, bude nekih iskakanja, znam da su neke zadruge osnivanje pa su se rasturale zbog pre svega međuljudskih odnosa, ali evo, hoću da kažem da je jedan segment koji je sada odvojen te priče, također i zemljoradnička zadruga Mali korak koja je osnovana. I ja sam bio, nakon osnivanja te zadruge, bio sam jednom zaista oglednom i pokaznom imanju gde se sadi orah i video sam kako sve to ide i prosto sam, učinilo mi se da to zaista ide dobrim, ne bih rekao malim korakom, već baš nešto dužim i krupnim korakom. Pa eto, kada ste pomenuli zadrugu, ona je, da kažem, najmlađa koja je osnovana. Doduše, zadruga je osnovana kao posebno, je li tako, lice, nije... Da, kao pravno lice posebno, da. Kao pravno lice jeste i ona je profitabilna organizacija, dok udruženje Zavičajno bratstvo naravno nije, kao i sva druga udruženja. I tako da, pored te farme oraha, postoji plantaža jabuka i tako... To je kod Đođa Puzdelinskog, tamo sam bio sam. Jeste, kod Đođa, koji je predsednik zadruge i tako. Pa zadruga je osnovana... Naravno, nekada su, jel tako, sva sela imale zadruge, pa su te zadruge uglavnom zamrle i tako, a onda je sada neka nova klima i ponovo inicijativa da seljak, da bi seljak mogao da lakše dođe do tržišta, da izloži svoju robu. I da bolje plasira i kvalitetnije plasira svoj proizvod. Da bolje plasira svoju robu, zaista su neophodne zadruge, jer kao pojedinac ne može da... Nema ni količine, nema ni uslove i tako. Tako da zadruga je osnovana, radi punom parom, napreduje i nadamo se da će doprinositi dalje da se seljak iz Ogađenovca može da lakše dođe do repromaterijala i sredstava kada treba da poseje, jel tako? A da kasnije isto lakše plasira svoju robu. Sada je to kritično, taj repromaterijale poskupaju i tako, možda zadruge, tako i ta neka udruženja mogu po nekim uslovno rečeno povoljnim uslovima da nabave sve ono što im treba. Ali ono što, evo, pomenuli ste fudbalski klub ne igraju stariji ljudi, ali tako, igraju mladi ljudi. Nema škole, ima, ali nema đaka, dakle, ne radi škola u Oglađenovcu i to je, rekao bih, jedan od većih problema. Iako je Oglađenovac prelepo, lepo selo i dosta je što se tiče komunalnih stvari, infrastrukturno, rekao bih, pokriveno. Naravno, ima još mnogo toga da se uradi, ali dovoljno za jedan lep i lagodan, da kažemo, život.
Pa jeste, broj dece nije tako veliki, to je činjenica. I onda jednog momenta je škola prestala da radi u okviru reorganizacije koje radi Ministarstvo prosvete, da jel tako ne može da obezbedi da profitabilno da se radi sa nekoliko učenika i tako. Pa ti učenici idu u Valjevsku Kamenicu, inače ta škola u Oglađenovcu jeste istorijno odeljenje osnovne škole Milovan Glišić iz Valjevske Kamenice. I tako, nadamo se da će, ima jel tako mladi koji se i vraćaju u selo, da će se i povećati broj dece pa da se stvore uslovi da ta škola ponovo radi. Šta je sa tim objektom škole u Oglađenu? Šta je sa objektom zemljoradničke zadruge koje je nekad vodio i vaš prezimenjak i verovatnosti rođaci i Sloboda Našković, ono isto veliki objekat? To sve stoji, jel tako propada? Radi li se nešto po tom pitanju? Pa po pitanju zadruge i tog objekta doma ne radi se mnogo, znači tu se ne radi mnogo. Što se tiče škole, znači ona stara škola je kasnije napravljena je nova škola, pre nego što je radila, i ta nova škola se održava zanimljivo pre nekoliko godina. U toj novoj školi je jedan slikarski legat otvoren, tako da postoji izložba slika koja se povremeno, jel tako, može videti, i na taj način škola nije potpuno mrtva, tako da kažem. Da, i to je, čini mi se, bio jedan dobra inicijativa da se oživi taj prostor. Znam o kome se radi, na ime gospođa u Nemačkoj živi, jel tako, godinama radi. Inače, poreklom iz Oglađenovca, ako se ne varam. I tamo je napravila tu izložbu koja je bila jako zanimljiva pre, recimo, 3 godine, ako se ne varam. Tako, 3 ili 4 godine, Pa to je bila ideja, i tada je bila isto ideja što se tiče same domicilne škole iz Kamenice, da se na tu izložbu dovode đaci iz Valjevskog kraja, prvo iz Kamenice pa onda iz Valjevskog kraja, je sada to treba ponovo malo pokrenuti. Treba dece, najvažnije da kako bude dece, lako će se pokrenuti. Gde su ljudi, znači Zavičajno bratstvo je osnovano tako što, dakle, iz razloga da se spoje i da budu u kontaktu, konekciji oni ljudi koji su otišli iz Oglađenovca na sve 4 strane sveta. Ljudi su otišli. Kako taj mlad neki svet, uopšte li imali neke perspektive, nije daleko od Valjeva, dobri su putevi, pretpostavljam da su ljudi računali i masa, 90% tako računa, napravit ćemo kuću u Valjevu, tu je moje rodno selo, selo Hvalija u gradu živi, i tako ide priča, jel? Pa jeste, u tom nekom periodu je zaista tako bilo, i masovno su ljudi odlazili, završavali škole, moglo je da se nađe i posla u gradu i tako dalje, tako da je to u tom momentu tako krenulo. Kasnije, sada zaista ljudi žive, da kažem, po celoj Srbiji. Naravno, oni što su u Valjevu, tu još najviše dolaze i na svom domaćinstvu nešto rade i održavaju. Oni što su otišli dalje, to već je malo problematično. Ali jeste li u kontaktu, da neki način kontaktiraju jedni sa drugima ili pomažu u nekom smislu i samo udruženje? Pa naravno da su u kontaktu, to je bio cilj udruženja, i oni zaista pomažu, i kad su manifestacije, tu su da pomognu i nekim idejama i nekim donacijama i tako, jer organizovati manifestaciju nije tako ni jednostavno, koja je masovna, koja ima dosta učesnika. Tako da smo, zahvaljujući tome, u kontaktu, čujemo se, viđamo se, dogovaramo se, postoje, da kažemo, ova savremena sredstva komunikacije za razne dogovore, tako da udruženje, eto, živi i opstaje i stalno, da kažem, ima novih ideja. Evo, za nekih, ako sam ja sad dobro računam, a slabo stoji sa matematikom, za nekih 19 dana je Vaskrs, dakle 24. april. Spremate li se za Tucijadu? Siguran sam da da, bit ćemo, naravno, bit će neke konferencije za novine, svakako ćemo, kada dođe za to vreme, pozvati ljude, ali... Jel se spremate? Pa naravno. Imate li sada, pošto je oslobođeno od pandemije, nešto više učesnika, nekih ljudi koji se najavljuju sa strane? Naravno, kažem, pošto 2 godine zaista nije održana u punom formatu, ove godine se nadamo da neće biti nikakvih, da kažem, više sile koja će nešto sprečavati. A da se našalimo, i koke su za 2 godine pronele mnogo jaja, sada možda se pira, tako.
Jeste i to. Tako da očekujemo ove godine da će to zaista biti masovno i da će biti dosta naroda i dosta takmičara. Inače, broj takmičara je dostizao i 200. Nadamo se da ove godine to i prebacimo, jer posle pauze prosto nadamo se da se i narodu želeo i da se vidimo i da se družimo i da se takmičimo, zašto da ne. Boga mi sam siguran da ste u pravu. Narod se zaista i ljudi su svega uželeli da izađu malo i da se vide i da ponovo nekako se grupišu i saboru i budu zajedno. Tako? Jeste. Zadnjih godina naravno imamo podršku i gradske uprave koja je tu manifestaciju prepoznala kao jedan kulturni događaj, jel tako, koja nas i finansijski pomaže, i naravno veliki broj ljudi koji se sam dobrovoljno javi, dođe, jer mi održavamo Skupštinu Tucijade i naravno ne znamo ko će sve doći, a onda se pojave ljudi iz Koceljeve, iz Šapca, i jednostavno čuli su, došli su tu i ponude nešto, jel tako, šta oni mogu da pomognu, prosto tako pitaju. Šta mi možemo da pomognemo? I naravno u oblasti u kojoj oni mogu, nađe se tu, jel tako, da i oni daju svoj doprinos i tako. Dobro, kada se manifestacija kada manifestacija postoji, kada se održava, kada bude sve, da kažem, masovnije, onda pretpostavim i da grad, dakle, mora da vodi račune o tome kako doći do te manifestacije. Putevi su delimično sređeni, ali treba još dosta da se radi na tome, je li tako? Pa jeste, putevi su, znači, put iz Valjeva je, da kažem, dosta star i onako popravljan, tako da nije u nekom sjajnom stanju, nema tu nekih udarnih i velikih rupa, ali ima dosta zakrpa. I dodavano je nešto tako da prema stadionu i veza sa putem za Miličincu prema garaži asfaltiran i urađen. I sada tu smo imali razgovore sa gradskom upravom, nadamo se da će tu biti. Samo izvorište kisele vode koje sam pomenuo i gde je nekada i započeta Tucijada, do njega prosto nema puta da se može doći kolima. Ima prilaza sa više strana, ali nijednog dobrog puta. Oni su obećali da će napraviti neku studiju i da ćemo ove godine tu ponovo da dobijemo put, ne znamo sad sa koje strane, pošto ima više prilaza, a kada smo mi Tucijade održavali pre 10 godina, znači bilo je obnovljeno to izvorište, tu ima objekata, ima magaza, ima sve u tom starom stilu, i mi smo tu održavali dečju Tucijadu na drugi Vaskrs. Međutim, kako je dalje nije moglo da se dođe, onda smo i dečju Tucijadu premestili, da kažem, kod crkvenog doma i tako, kod same crkve. Tako da se nadamo da će, ako se izborimo da dođemo do tog puta, da ponovo naravno pokrenemo veliku akciju da se ponovo obnovi izvorište kisele vode, da se tu može prići, da ima lep, da narod kad dođe ima šta da vidi, ima gde da sedne, ima da se odmori, ima naravno ima i kisele vode. Prirodne kisele vode, je li tako? E, dobro. Ja evo imam jednu malu zamerku i jedno pitanje, i tražit ću sada obećanje od vas, dakle ne od vas, već od udruženja. Dakle, prva primetba, evo, dešava mi se, idem u Pečurke i često idem u Jautinu, i kada se skreće onim putem levo, kada se ide od recimo Carića, jeli? Da. I put je kakav je takav, ništa se ne očekuje. Međutim, kako uđete u tu šumu sa strane, znači kako zakoračite prva dva koraka, to je u nekom kontinuitetu od stotinak metara, to je prava divlja deponija. Video sam tamo šta se sve to baca. Siguran sam na to, da niste došli vi iz Valjeva, ako ga živite u Valjevu, da tamo bacite. Može li šta po tom pitanju da se uradi? Jeste i vi to primetili? Da li vam to smeta uopšte? Smeta, i tih divljih deponija, nažalost, po celoj Srbiji ima, i povremeno se pokrenu velike akcije, tako da svakako ćemo imati u vidu, već sam rekao da tamo postoji manifestacija, znači za svaku manifestaciju je, da kažem, zadužen po jedan čovek, tako da je to, a naravno svi se uključujemo, tako da gospodin Ljuba Mitrović koji je u toj manifestaciji, sigurno ćemo pokrenuti opet tu neku inicijativu nekog čišćenja i sređivanja, ali je problem što se to brzo ponovo napuni. To treba raditi malo na edukaciji ljudi. A druga nije zahtev, već molba, da, dakle, kada se skreće za ograđenu vas, kada se skreće na Tucijadu, mora da postoji malo vidljiviji, ili rekao bih mnogo vidljiviji znak gde se dolazi i gde se skreće.
Pa dobro, znaka ima, možda nije dovoljno vidljiv, odnosno... Nije, verujte mi. Ne, mnogi su mi ovaj... Pa mnogi dobro, su mi kad dolazi čovjek sa strane, to bolje vidi tako nego je. Mi što prolazimo tu stalno, ovaj, tako da evo, to ćemo uzeti u obzir. Mislim da to neće mnogo oštetiti i budžet udruženja svakako. Neće, gospodine Aškoviću, hvala vam puno na ovom razgovoru, zaista je meni bio zanimljiv, nadam se našim gledalcima. Mi ćemo se prvi sljedeći put ili vi ili neko drugi iz udruženja vidjeti kada budemo zaista najavili tu cijadu i znali kakav je program i šta se dešava. Hvala još jednom. Hvala i vama na pozivu. Idemo na reklamu.